Radna uniforma, valjak u rukama i miris kreča. To je Danicina svakodnevica. Za mnoge kada je vide kažu neobičan prizor, za nju posao kao i svaki drugi. U početku mi je možda bilo i dosadno jer ja u suštini volim poslove koji se jako brzo rade i želim odmah i brzi neki rezultat. Međutim, vremenom mi to nekako ušlo u krv, da mogu tako da kažem. Počela sam da uživam u tom poslu i tako da sam jako onda zatim i napredovala baš u tome. Njeni sugrađani rado je angažuju jer je poznata po preciznosti, pedantnosti i posvećenosti poslu. Mnogi su već navikli na Danicine zasukane rukave. Razlog čega mene zovu je taj što smatruju da radim preciznije, da za sobom ostavljam čistiji prostor i da radim brzo. Tokom radnog dana Danica je zadužena za pripremu prostora i materijala, od zaštite prostorija do mešanja boja, dok njen suprug i sin obavljaju fizički zahtevnije zadatke. Ipak sve faze posla rade timski. Pa trenutno sam jedina molerka, ženski moler ovde, a inače posao sam po sebi nije težak, samo stoje neke predrasude da jeste, u stvari uopšte nije. Jel možemo da kažemo da ovo nije muški posao? Pa, pre bih rekla da je više ženski, po meni. Njen put nije bio jednostavan. U početku je nailazila na sumnju i radoznale poglede. Ljudi su želeli da vide kako će se žena snaći u poslu koji su do tada obavljali samo muškarci. U suštini najviše se traži bela boja, pre toga su bile neke pastelne, nežne boje, a pre njih su bile jake boje koje su se stavljale u domovima. Sada je mnogi zovu zbog toga što u njenom poslu pronalaze ono što nisu uvek dobijali od drugih majstora. Sigurnost da će posao biti završen pažljivo i besprekorno. Prvo sam išla u jednu kuću gde nije bilo nikoga, pošto mi malo bilo da kažem, bilo mi stid kako će ljudi da mi prihvate, pošto da je Raška takvo mesto da smatruju da žene ne bi trebalo da budu u ovom poslu. Međutim, kad su me ljudi vidjeli, oni su malo začuđeno, ali kažu pa ti bolje radiš nego neki muškarac i onda, da kažem, bila sam neki vetar u leđa i tako sam nastavila sa ovim poslom. Danica je strpljivo pokazala da predanost, urednost i smisao za detalje mogu biti jednako važni kao i fizička snaga. Zatim, nikad ne počinjem na dole figurom, nego idemo na više, da mi ne bi kapalo. Nanosim i ravnomerno se ustavljavam i to je to. Danica Šumarac je svojim primjerom pokazala da granice između muških i ženskih poslova ne postoje. U Raški i okolini ona je postala simbol hrabrosti da se krene drugačijim putem i dokaz da kvalitetan rad uvek nađe put do onih koji ga umeju prepoznati.